ljudi, dobrodošli u moj novi video. I ljudi moji, dobrodošli u drugi deo najstrašnije izbrisane epizode Pepa Praseta. Primijetio sam da vam se prošli deo mnogo dopao, zato sam odlučio da snimim i drugi deo, tako da vi pred samog početka video stavite like, subscribe se na kanal i nikako nemojte zaboraviti da me zapratite na moj Instagram profil koji će vam iskočiti ovdje na ekranu, a mi bez odugovlačenja idemo u taj video. I evo nas ljudi moji u videu, a mi bez odugovlačenja idemo da vidimo o čemu se ovdje radi. Znači, epizoda počinje sasvim obično, Pepa i George igraju igrice na kompjuteru ili nešto, ne znam šta rade, bukvalno igraju igrice i odjednom bukvalno će sad ceo slika se povremeti, bukvalno Pepa i George su začuteni, bukvalno ekran je počeo da treperi i odjednom će, gledajte sad sljedeći deo je jako strašan, gledajte ovo, bukvalno, gledajte, Pepa počinje bukvalno da treperi, bukvalno kroz ekran krv izlazi, znači gledajte, bukvalno Pepa postaje nekako čudovište, bukvalno ovo je jedna od najstrašnijih epizoda koji sam ja uspio da nađem, realno je previše strašno, tako da samo gledajte i skapirat ćete. Bukvalno se Pepa preobrazila i George je bukvalno fazon šta se dešava, bukvalno ništa mu nije jasno. I gledajte sad, bukvalno on se odaljava od Pepe, Pepa bukvalno vadi nož, ne znam ni odakle joj, bukvalno odjednom vadi nož. Razmislite malo, ovo bi trebalo da bude dečiji crtani bi trebalo da bude na dečjoj televiziji. Tako da razmislite šta ste prikazivali i zašto je tačno izbrisana ova epizoda. Bukvalno ona posjeće Georgea, koga posjeće po licu. I bukvalno gleda taj pogled, tata prase bukvalno dođe i vidi ovo, bukvalno ne pomahnito, bukvalno kaže šta si tu napravila Pepa, ono, razumete? I George ustaje i beži, to je pobjegao. I George bukvalno sluša kako Pepa i tata prase bukvalno se svađaju kod njega, bukvalno Pepa ga vjerojatno isto upola. I George bukvalno ide da pozove svoju mamu prase ide da pozove. I bukvalno skroz začudan. Ok, George bukvalno stiže do mamu prase i bukvalno joj govori šta se dešava, bukvalno. Ali ona njega svača ozbiljno, bukvalno misli da je dete, šali se i ide bukvalno da proveri. I gledajte sad ovo, bukvalno cijela soba je u haosu i ona piše George je bio tu. Bukvalno ona će sada pomisliti da je George sve ovo napravio. Gledajte koliko je ljuta i bukvalno Pepa se pojavljuje iza nje. Bukvalno se iza nje pojavljuje i bukvalno ubada svoju majku. Bukvalno gledajte ovo, znate, ovo se na dečjoj televiziji prikazalo, pa ovo je nerealno, majke mi. Bukvalno George sve izumljen uzme telefon, beži u sobu, i on sad zove policiju. On zove policiju sad, zato što ne zna ni on šta da radi, skroz je izbezumljen. Policija se javlja Georgeu, George im bukvalno da je bukvalno Pepa poludela, da bukvalno treba odmah da dođu kod njega i oni bukvalno odmah kreću se kod njega. U sljedećoj sceni bukvalno Pepa radi neki ritual na svojom majkom, bukvalno gledajte ovo, bukvalno radi neki ritual u koji je pretvorila u zombija. Zamislite, bukvalno je pretvorila u zombija, uzima i ovog dinosauričića malog, koja je bukvalno Georgina igračka, bukvalno i njega pretvara, bukvalno ga oživljava, bukvalno gleda mu oči, bukvalno ga totalno oživljava, kako bi joj pomogao da ubije se u porodicu. Policija dolazi bukvalno ispred njihove kuće i kucaju na vrata, bukvalno gledaju da ne mogu da otvore, bukvalno ne im otvaraju, posle policija bukvalno razvaljuje vrata, gledajte ovo. Bukvalno će policija da razvale vrata. Zato što ne znaju šta da rade, moraju nekako da uđu u kuću. Razvaljuju vrata
и буквално са пиштолима тражи. Где е Пепа? Ali kad sad odu u dnevnu sobu, vide sve ovo, vide George bio tu, oni sad misle da je George u stvari negativac, da je on bukvalno sve ovo napravio i da ih je on zvao bukvalno kako bi blefirao. Policajci su ljuti, bukvalno vide vide Georgea da je napravio ovo. I bukvalno su skroz izbezumili. U sljedećoj sceni bukvalno Pepa napada Georgea. Bukvalno napada ga s nožem. I bukvalno je stvorila neki magičan krug oko sebe. I bukvalno sad kad se svetlo ugasi, ona se pretvori u čudovište. Gleda što ovo liči. Bukvalno zamislite, bukvalno ovo se prikazivalo na dečjoj televiziji. Opet kažem, bukvalno katastrofa. Ovo je bukvalno mnogo strašnija epizoda od one prošle. Bukvalno, ja kad sam je gledao katastrofa, gledao šta se pretvorila Pepa, George bukvalno izbezumljen, sad policija dolazi, svetla se opet gasi i bukvalno Pepa se pravi mrtva, mrtva kao da ju je George ubio. Policajci skroz izbezumljeni kaže Georgeu da spusti oružje i da se preda bukvalno. George je spustio oružje i bukvalno policajac kaže da se preda bukvalno, zato što nemamo spasa, nema gdje da pobegne. I odjedanput dolazi ovaj mali dinosaurčić. Policajac sad misli da je dinosaurus talac Georgea i sve to i pokušava i njega da spasi. George bukvalno beži i bukvalno javlja svom drugu da je George krenuo u njegovom braku. U sljedećoj sceni bukvalno dinosaurus ugrize policajca, bukvalno ga ugrize i bukvalno mu uđe u usta. Uđe mu u usta i Pepa se razbudi odjednom. Ovo je nerealna epizoda, živi se. Gledajte kako je izbezumljena Pepa, gledaj oči, katastrofa, krvju ide kroz oči, gledaj usta. Ovaj policajac sad bukvalno pokušava da komunicira sa svojim prijateljem policajcem, ali komunikacija ne može da se uspostavi uopšte. I bukvalno odjednom dođe mama zombi prase, bukvalno da ga napadne. I bukvalno policajac nju vidi, bukvalno uperi pištol u nju i bukvalno počne da puca u nju da je ubije. I poslije se okrene da komunicira opet sa svojim prijateljem, ali mama prase se opet budi i bukvalno će ga sad napasti. Gledajte, bukvalno, ovo je nerealna epizoda, sad to je policajac, bukvalno dođe u WC i bukvalno boli ga stomak, boli ga bukvalno to zato što je dinosaurus ušao u njega, bukvalno. Počinje da krvari iz nos, ovo je jako čudno. I gledajte sad odjednom šta će se desiti. Bukvalno gledajte ovo. Bukvalno dinosaurus počinje da ga jede iznutra. Bukvalno ga je raznio. Bukvalno je porastao dinosaurus zato što je vjerojatno pojeo njega iznutra. To je bukvalno prestrašno. George bukvalno dođe do one sobe sa početka epizode. I bukvalno Pepa ga odmah prati, bukvalno Pepa je došla odmah za njim. Pepa je došla za njim u svojoj najstrašnoj mogućoj formi. I bukvalno uzima Georgea, i bukvalno neka ruka ga uzme i baca ga u drugu dimenziju. I u toj dimenziji bukvalno tata prase dolazi, ali ima neke čudne noge, bukvalno izgleda kao pauk. To je jako čudno, bukvalno. I bukvalno George je izbezumljen, šta se dešava. Bukvalno, gledajte kako je lice u Georgea. I cijela slika počne da se trese i bukvalno na vestima, za kraj na vestima je prikazano šta se sve desilo u toj kući i tog dana. I šta se desilo, ko je sve nestao i šta se bukvalno desilo, sve se prikazuje na televiziji. Ljudi moji, šta se desilo u ovoj epizodi? Bukvalno meni ništa nije jasno, katastrofa, prestrašno je bilo sve.
Ljudi moji, to je kraj ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ako želite još, lajkujte i napišite dole u komentarima i ja ću da snimim treći deo. Tako da, ljudi moji, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tada, lijep pozdrav i čao!